On se penzionisao kao glumac, pa je procenio da je vreme da se vrati muzici, zbog koje je svojevremeno na čuđenje kolega i profesora napustio teško upisanu akademiju. Srećom po publiku, ovaj odlazak u penziju niko nije shvatio ozbiljno, pa i dalje uživamo u njegovim neponovljivim glumačkim bravurama i šarmu, a u utorak 7. juna oni koji do sada nisu imaće prilike da se uveraju njegov pevačko-performerski talenat na otvaranju letne scene Beogradskog dramskog pozorišta. Sa nama se ovog jutra pokreće pa naš prijatelj Slobodan Boda Ninković. Dobro jutro, dragi Boda. Dobro jutro, pa dobro jutro je još uvijek. Jutro je. Kako vam je ovo ustajanje? Kako vam ide ovo? Dobro, nije prerano. Nije. Taman vreme za zabav. Apsolutno. Dobili smo danas komentar od režije da smo nešto danas previše ozbiljni. Ozbiljni, tako ćemo sada se opustimo sa vama, dragi Boda. Završili smo sa ozbiljnosti za danas. Kako vi reagujete na ove pohvale kada čujete da neko hvali našeg Nikolu, Stephen King, Winona Ryder? Oni koji ga ne znaju, oni se čude, pa onda kao iznenađuju se živo. Mi koji ga znamo, to je nama normalno. Pa to lepo je Ana rekla, mi ga odlično poznajemo. Već znamo, evo vreme je sve da ga upozna. Slušamo celo jutro vašu pesmu, zvuči zabavno. Šta radite tu? Pa to je prvi spot sa albuma Mala prodavnica Delikatesa. Odlučili smo se za nju zato što je najuniverzalnija, jer nema teksta. Ima teksta, ali tekst je prilično u slobodnoj formi, tako da mogu svi bez problema da ga prihvate, a i vesela je onako. Vesela je jako, da. Vesela je, da. Ima neku energiju i sve. Inače je album, što kaže Joca Tišma, koji je sa mnom koautor, on je pisao većinu tekstova kao i ovaj, to su sve ljubavne pesme. Ovo je ljubav prema životu, prema radosti, bez obzira na okolnosti u kojima živimo. E, to je mnogo važno da imamo sad. Tako je, a meni je najbolji opis, najbolji ex-u rock band za koji niko nije čuo, ali nije baš tako. Da podsjetim, mi smo se pripremili ovdje, Ana i ja, Subotički festival, 77. kompozicija, Hajde sad ti poskoči, momče je bilo. To je bilo vokalno, da. Tako je počelo. Slavili smo mi rođendan pre nekih desetak dana, 46 godina od osnivanja, 45, pardon. Tako da, eto, to je bilo prvo, kasnije je bilo 79. isto na Subotici, pa onda 79. taj Zaječar gdje smo pobedili. I gdje je trebao ovaj materijal u stvari onda da bude na vinilu tada, jer je to nagrada bila za pobednike. Međutim, vojska nas je sprečila, više od pola benda je otišlo u vojsku, pa sukcesivno svi ostali, tako da se proteglo na dve godine. Kad smo se vratili, svako je našao neki svoj životni pravac drugačiji, ali eto. Šta ćete izvesti na koncertu 7. juna? Kompletan materijal i je dve još plus nove pesme sa ovom našom prvom CD-a. Biće zabavno, bit će tu i nekih igranih dela. Mi smo inače nastali u amaterskom pozorištu. Pa da, to je Omladinski pozorišni studio. Pozorišni studio iz Smedreva, da. Tako da je ovaj spot sniman na pozorišnoj sceni i prosto je to neka naša ideja da na taj način mi smo želeli da zovemo izuzetno lepe devojke i sve da nam one ukrašavaju, nego prosto da imamo lepe devojke. Pa sad ko ću ja kažem, govori Boda, nismo zvali Ana. Ne, imamo, ali one su deo benda, to su ove dve prateće devojčice. To kad su deo benda, to se ne računa. Pa dobro, moramo i to da imamo. Izvršeno je podmlađivanje benda, tako da smo nas, trojica koji smo u penziji, dobili tri nova momka, Mihajla, Aleksandra, Vuka i Lazu, dete. Tako da, evo, to su sve mladi momci, tako da imamo energiju. Jel treba nam energija za ovako, sigurno treba energija, ne možemo sami to da... Ja razmišljam, na primjer, Ana, sad slušam Bodu i o našim, na primjer, penzionerskim danima. Znam si odeš u penziju i sad razmišljaju ljudi da si negdje ono sa, evo, na primjer, sa politikom na Kalemegdanu da igraš šah, a ti zapravo se vraćaš. Ne, pa ja sam dobro zapazila onu vest od jutros da je čovek plovi sa koliko, 80 i nešto godina. Da.
Tako da mi ćemo biti ti ljudi. Nešto će se tu dešavati. Mi smo penzioneri. Mladi penzioneri. I kao mladi penzioneri mi krećemo u taj period potpuno puni energije. I tako ćemo i mi kad porastemo, mi ćemo biti kao vi. Kad još malo porastemo, tu smo negde. Kad poraste, bit ću bodas. Kako su vaše kolege reagovale kada su čula da nakon 45 godina od prve pesme Ops izdaje svoj prvi album, samo da podvudim? Pa dobro, to je bilo, ne, mislim, zaista je bilo onako bez veze da prođe toliko godina da mi ne ostavimo nekakav trag. I evo, sad smo to uradili. Vidjet ćemo da li će biti drugog, imamo materijala dovoljno, ali polako, ne žurimo nigde. Svirke su počele. Svirke su počele. Da, počele svirke. Bili smo u Požarevcu, pa ćemo posle ovoga sedmog biti u Aleksandrovcu na Bucinim danima, pa ćemo biti u Smederevu na Muzičkom festivalu u Tvrđevi, pa ćemo biti verovatno i na Zaječarskoj gitarijadi posle toliko godina da prikažemo materijal, pa ćemo biti... Imamo pozivi za Dane Dače Lazovića u septembru. U Priboju, da se naglasi, molim vas, ukoliko nije čuo, Danila Lazovića u Priboju, Domu kulture Pivo Karamatijević. Tako da će biti prilike da se sretnemo s publikom. To je nama velika uživancija. Nemamo nekih velikih pretenzija da pravimo rock'n'roll karijeru, ali prosto mi uživamo dok ovo radimo, lepo se zabavljamo i publika sa nama, to smo videli. A i mi smo se zabavljali, stvarno je super muzika i ne znam zašto vam je toliko trebalo da izbacite taj album. Zašto ste nas uskratili za ovo zadovoljstvo? Pa ne znam, to je neka vrsta recepta. Imali smo mi malo razmišljenje da li je to, pošto ovo većinski materijal iz onog perioda, ima i novih pesama naravno, ali mislili smo kako će, šta će, međutim to funkcioniše i onda... Toliko ste ga davno snimili da je postao ponovo moderan ovaj materijal. Ne, mi smo ga snimili prošle godine. Da. Hoćeš li da ti dozvolimo? Hoću, izvolite. Možda ne, ja sam se vezala za ovu informaciju da ste dva puta upisivali glumu. Jednom ste ju upisali pa ste zapravo ostavili zbog muzike baš. Pa da, pa dobro, da. Pa onda drugi put ste opet upisali glumu. Jesam, upisao sam. Ljudi tek iz trećeg puta prvi put upisu. Ja se po 7 godina vratio. Prosto kad sam vidio da ovo sa bendom u tom trenutku nema baš mnogo smisla, onda sam se vratio ovome i eto, tako napunio penzijani fond. Odnosno... I to je bila čuvena klasa. Hajde samo da Ana se prisjetimo. Bijela, Vesna Trivalić, Žika Todorović, Mirjana Joković, Milorad Mandić, Manda, Vesna Stanović, fenomenalna. Duda Stojanović, Tanja Venčulovska, Branka Pujić. Ali društvo bilo presudno da se zadržite drugi put? Na glumu. Pa ne, onda sam ja u stvari bio spreman da prihvatim sve obaveze škole, da ispunim te zadatke, odnosno tad sam shvatio šta stvarno volim da radim. Mislim, muzika je jedna ljubav, a ovo je paralelne su stvari. Kad smo već kod muzike i ljubavi, moramo da uradimo nešto. Naime, 7. juna to je otvorena scena BDP-a. I sad, Ana, da li ići sa kišobranom ili bez kišobrana na Bodin koncert? To je pitanje. Bodo, to vas sada se pita. Rekla nam je reporterka da... Da. Nema straha. Ja lično mislim da neće to biti ništa ozbiljno, ali i ako bude nekog gorominjanja, BDP je obezbedio. To je lepo. To je lepo, kako da ne atmosfera. Utiče na atmosferu. Ali nećete kisnuti, jer je postavljen nov krov, i to pokretni krov. Znači, treća sezona i već ima krov, za razliku od Wimbledona koji je čekao koliko da nameste krov. Da napravi sebi jedan. Za koga očekujete vi da vidite u prvim redovima u publici? Pa ne znam, nema. To je scena koja ima 146-7, bit će umačene neke stoličice, znači 150. Nema, nažalost, ispada da je to VIP svirka, ali nije, prosto bit će i protokola, pošto je otvaranje, bit će i naših drugara svega i bit će nešto karata i u prodaji. U stvari ima ih, ja ne znam da li ih još uvijek ima, ali prosto je tako.
Ali nema veze, bit će prilike i za veće svirke i za veće susretanje. Bitno je da... Tako tek ste počeli. Da, to je, pa da, mi smo početnici. Normalno. Beogradsko dramsko pozorište otvara letnju scenu, upravo koncertom vaše grupe. Pa šta ćemo sve moći da gledamo ovog leta na Crvenom krstu? Svašta. I ono što je najvažnije, to neće raditi samo letnja scena. Biće tu paralelnih događanja i na velikoj i na maloj sceni. Možda... Ne tokom cijele letnje sezone, ali većim delom će biti svega, pa sve i ove nove predstave koje izlaze i one najpopularnije, eto 15. juna će na velikoj sceni biti Let iznad kukavičijeg gnezda. Ma, mislim, Beogradsko dramsko inače u posljednje vreme produkciono buja. Svakog meseca neka premijera. Pa jeste, jeste, to je to, ali dobro, to je ponuda, pa vidimo šta preživi i onda ostane. To je tako. Onda se, da. Neki igraju i po 20 godina. Dragi Bogo, želimo vam odličan taj koncert 7. juna, da punite sve veće i veće prostor. Znači, koliko smo startovali sad u BDP-u? 146 mesta, koliko reći bilo? Tako, da. Bilo u Požarevcu na Maloj, ali bit ćemo u Požarevcu na trgu 14. jula, tako da ima... Kako je bilo u Požarevcu, to vas nismo pitali. Odlično, savršeno, ozbiljno. Jer ovi klinci su prvi put bili s nama tada. Mihajlo, Vuki, ne, Laza je već bio, Laza je s njim i album. I oni su prošli taj test, tako da je bez problema. Inače, Dragoljub Martić je gitarista, on je najstariji, on je stariji 6 mjeseci od mene. A Jovici, ti smo nešto mlađi. Rekao sam Mihajlo, Aleksandar, Vuk, Laza i dve devojčice, Marija i Slaki, Slađa. Pratit ćemo vokali, imat ćemo gosta iz denađenja i to izvanredno virtuoza. Da. Tako da, eto. Puno vam hvala. Želimo vam jedno veselo leto i ja se nadam da ćeš me boditi na koncert. Ja sam dve karte obezbedio. Čim sam čuo da Ops nastupa... Stvarno, jesam ja plus jedan. Vidjet ćemo koleginice, draga. Ovo je ucena. Ovo je bilo ucena. Ja sam dve karte stvarno. Čim sam čuo, zvao da odmah to obezbedim. Pa dobro, mislim da će biti tu, mislim neće biti problema da se uđe malo. Neće to biti koncert u onom punom trajanju sa 45 sati. Biće sati, 10 sati, 15, taman otvoren. Taman. Ono. Bis, pa tu je vaša publika. Dobro, bit ćemo dobro. Sve što treba učinit ćemo. Kao pravi muzičar, nego me samo zanima kako izgledaju after party, posle kao svaki muzičar. Biće. Ima after party, da. Ako nije petak i subota, vidjet ćemo odlično. Ima sve. Ima sve. Sve je spremno. Pravi ugođaj. Hvala, najlepše. Bode 7. juna, otvaranje letnje scene Beogradskog dramskog pozorišta.